Rada Manojlović i Milan Stanković su bili u emotivnoj vezi od 2008. do 2013. godine. Njih dvoje su mnogo toga prošli zajedno, a pevačica je otkrila da su i posle toliko vremena ostali u kontaktu. Sa Milanom pijem kafu, ali ne mogu da pričam o njemu, niti o temama o kojima razgovaramo kada se vidimo. To nije za javnost. Ako rešim da otkrijem detalje naših razgovora, onda ću to da naplatim. Tako rade poznate ličnosti u svetu, kaže Rada Manojlović. Na pitanje da li je Milan zabranio da priča o njemu i da li pevač planira da se zamonaši, Rada odgovara. Nije mi Milan zabranio, već Bog, kao da kroz njega se ukazala viša sila i rekla mi, vaši razgovori moraju da budu tajna. Što se tiče toga da li će da se zamonaši, i to je tajna. Da sam pametna da ja krenem njegovim putem, mnogo je lepše s Bogom nego sa ljudima. Što se tiče ljubavi i raskida sa kolegom Harisom Berkovićem, Rada je bila jasna. Ne razmišljam o ljubavi, koncentrisana sam samo na pesme i nastupe jer mnogo radi. Kada je reč o Harisu i meni svašta se pričalo, ljudi su nagađali da ga moja porodica ne voli, kao da njegova nije prihvatila mene. I to sve samo zato što sam starija od njega 9 godina i što smo različite vere, ali to nije istina, zaključuje Rad. Rada je priznala da je u ljubavi ne ide, kao i da ima određene kriterijume. Ona se osvrnula na odnos muškaraca i žena i nasmijala sve, i gore su se udavale. Mora muškarac nešto da ti da, ne može samo da postoji. Oni očekuju da žena bude pralja, kuvarica, domaćica, a šta oni treba da rade osim tog kreveta, rekla je Rada u emisiji Magazinin. Ja biram mlađe, oči i osmijeh mi skreću pažnju na nekoga, a od drugih najviše pohvalu dobijam, na račun nogu, kose i osmijeha, mada bitnije je šta nosiš u sebi, rekla je Rada.